kojim sve i učimo. On se zove Lotus i izgleda ovako. Plesoko šipke i neke jednostavne joga vežbe mogu da razviju zdrav odnos prema vašem doživljaju seksa. I pustiš da guza vodi pokret u stranu. Kada guza krene, samo dodaš drugu nogu iza i dočekaš se na visoki poluprst u čuče. O tome da li su seks i seksualnost u našoj zemlji tabu tema i da li se nešto menja po tom pitanju, pričali smo sa Unom Senić. To je samo u nekoj priči, u nekom oblaku kao tabu tema, a zapravo nam se vrlo seksualizuje sve od kad otvorimo oči, prisutan je seks. E sad, sam način na koji se seks plasira i koliko je on svestan, to još uvek jeste tabu i tabu je seksualnost koja ima veze sa duhovnošću. Sve ovo utiče i na naše odnose. I te kako ima veze i ova energija, kakav ćemo brak imati, u kakvim ćemo biti vezama, mislim na ljubavne, na emotivne, seksualne veze. Nekako kao da su generacije i generacije posmatrale seks i učile o seksu iz nekih šturih informacija koje su dobijale od roditelja ili iz pornofilmova i pornografije koja nam je danas na izvolte i besplatno i kažu da ne postoji neka stvar na svetu kojom ne možeš da ukucaš da je u pornofilmu. I samim tim se tu radi ta seksualizacija, objektivizacija ženskog tela, gde učimo da je seks dobar samo ukoliko je jak i brz i snažan. Da li i muškarci i žene treba da prihvate svoju žensku stranu s obzirom da je muški princip dominirao vekovima? Mislim da je podjednako teško i jednima i drugima, ali da je sada ta ženska energija, ta naša šakti, ta kundalini energija, ona koja treba da se probudi da bi mogla da tu našu seksualnost i pun potencijal zapravo dovede na svetlost. Možemo li da se probudimo i kažemo sebi biću danas seksi i privlačna? Mislim da ne može da se desi preko dana, preko noći, pardon, da se samo jednog dana probudimo. Dakle, mislim da ne može da se dogodi to preko noći, da se samo jednog dana probudimo i kažemo, e, ja ću sada da prštim od seksi pila. Mislim, ima tih trikova kao staviš crveni karmin iz časopisa za žene i kao već si seksi ili obuješ potpetice. Mislim, sigurna sam da garderoba može da doprinese nečemu, ali za neki dublji rad mislim da je potrebno ipak posvećenost. A evo i kako izgledaju vežbe kojima možemo da pokrenemo svoju senzualnost. Možeš da praviš veliki sufi krug u jednu stranu, pridržavaš se rukama za koleno, brada ostaje sve vreme paralelno. Kako Una kaže, treba da budemo zahvalni svojim precima na svemu što su nam ostavili u nasleđe, da iscelimo rane i razvijemo zdravu seksualnost zbog sebe, naših odnosa i naše dece. Da učiš na unuke.